Svetosavski bal u Beču već godinama spaja tradiciju i savremeni sjaj, a njegova raskošna balska noć uvijek ostavlja poseban utisak. Po treći put Palata Hofburg postaje mjesto susreta elegancije, humanosti i umjetnosti, gdje više od 2500 gostiju uživa u ovoj jedinstvenoj atmosferi. Zajedništvo kultura i tradicija ovdje dobijaju novo značenje. I sada neka počne 26. Svetosavski bal. To je jedan festival u smokingu i baltskim haljinama i mi jednostavno pokušavamo da pokažemo raznovrsni program, da pokažemo cijeli taj dijapazon koja srpska kultura pruža našim gostima i jednostavno ovo je rezultat tog rada, tog volonterskog rada koji sprovodimo već 5 godina od kad smo u Srpskom centru i drago nam je da je odaziv ovakav, drago nam je da su gosti to prepoznali, taj trud. Ja, dobro večer. Mir gefällt sehr gut. Es ist ja mittlerweile der 26. Serbenball in Wien. Das ist eine schöne, lange Tradition. Aber in Wirklichkeit ist die Tradition noch eine viel längere, denn Miloš Obrenović hat 1842 schon hier in Wien begonnen, Bälle zu organisieren und 1846 hat er in Auftrag gegeben bei Johann Strauss' Sohn eine Serbenquadrille. Also von daher waren die Serbinnen und Serben bei der Ballkultur in Wien nicht Zaungäste, sondern Veranstalter und Teil dieser, wie ich meine, sehr wichtigen Wiener Ballkultur. Ovo je zaista veličanstveno. Zaista puno mi je srce, toliko divnih ljudi, fenomenalna energija. Naravno, glavna sala je kao neka druga planeta, ali iskreno ono što je fascinantno to je da ima toliko događaja istovremeno na različitim mestima i drago mi je što sam u stvari mogao i da učestvujem kao izvođač, ali i da budem publika, da ovako malo uživam. Za srpsku tradiciju i kulturu Svetosavlje i Svetosavski put i Sveti Sava su nešto što našu zemlju, naš narod, istoriju opisuje kroz sve ono što mi zaista jesmo. Dakle, Svetosavski bal je za nas ovde, za celu našu dijasporu je najvažnija i najotmenija, ako mogu da kažem, manifestacija. Mislim da je ovo ključ ne samo obrazovanje, ne samo crkva, nego i ovakve manifestacije. I ova manifestacija je sve to što smo mi u inostranstvu objedinila večeras ovdje.
velika čast, izuzetno zadovoljstvo, pogotovo što nisam iz Srbije. I samim tim dokazuje taj Svetosavski bal koliko je širok i koliko je značajan i bitan kroz istoriju. Stvarno izuzetno velika stvar i na duhovnom nivou, istorijskom, na društvenom i političkom. Ovaj bal napravi humanitarnim 2020. godine, već bio u potpunosti humanitarni projekat, tada već uz pomoć generalnog sponzora MTEL koji je večeras generalni sponzor. Mi kao humanitarna organizacija koja ima i ogranak u Austriji smo veoma počastvovani što smo deo 26. Svetosavskog bala. Svetosavski bal ima humanitarni karakter svake godine, oni su ove godine odlučili da partneri budemo mi. Podržavamo porodicu Dukić iz Obrenovca, samohranu majku Ljiljanu i njene 3 ćerke i njima ćemo zajedno omogućiti da dobiju svoj novi dom. Ja ne mogu da se zahvalim, hvala je malo reći ovim putem, znači i Srpskom centru i Srbi za Srbe. Kao čoveka i kao umetnika, samo saznanje da vi vašim radom možete nekome da promenite život ili da pružite pomoć, šta čovek može više da kaže? Kada sad otkuca ponoć, balska dvorana postaje pozornica jedne od najljepših tradicija. Pleše se srpski kadril. Uz prepoznatljive korake i svečanu atmosferu, gosti bala imaju priliku da budu dio ove iznimno važne Tradition. Sie haben die Serben-Quadrille erwähnt. Haben Sie sich schon mal einmal getanzt oder ist das heute das erste Mal, wo Sie die Möglichkeit haben werden, sich dazu zu schließen und gemeinsam die Serben-Quadrille zu tanzen? Na, ich habe sie schon gehört, aber nicht getanzt. Also ich werde heute mal schauen, wie motiviert das Publikum ist. Quadrille ist ja immer besonders lustig, wenn es viele Menschen machen und gehört ja immer zu einem Höhepunkt eines Balls. Uvod zapravo u jedno prijateljstvo koje se izrodilo tada, tako da je ovo, stvarno smo počastvovani. Mislim, ovo je redak primer da mi kao Srbi možemo da vidimo jedno jedinstvo, jeli, stvarno sada bez ikakve šale, što mnogo znači nama u Srbiji i pretpostavljam i Srbima u dijaspori. I ovde je bio minut ćutanja za nastradale u Novom Sadu, tako da mislim da se narod ujedinjuje napokon onako na pravi način kako treba. Prilično sam uznemirena bila i uzbuđena i malo sam se plašila iz razloga što ja ovde nikad nisam nastupala ni ovako ni onako.
ali sve u svemu sam veoma, veoma zadovoljna jer ja sam dala sve od sebe. Ja se retko pojavljujem, a kad se pojavim onda je to zbilja proslava za sve nas zajedno. Mi smo bili u ceremonijal, ali sve ono što se dešava tamo i što je bio program je zaista fantastično, predivno i nenadmašivo. Oduševljena sam atmosferom. U našoj grupi nas ima čak 74, tako da je ovo jedna divna ekskurzija iz Beograda. Oduševljena sam i atmosferom i organizacijom, prosto predivno je i naravno da ću ponovo doći. Svaka balska noć ima svoj kraj, ali utisak koji Svetosavski bal ostavlja, ostaje i dugo nakon što se muzika utišava. Zahvaljujemo se svim organizatorima, učesnicima, gostima i sponzorima koji su doprinijeli sjaju 26. Svetosavskog bala. Svetosavski bal već dugi niz godina traje i trajaće i dalje, nastavljajući da spaja i da inspiriše.